Bunun son beri. Sad je podbacio. Sad je podbacio. Ne vidim od kosa. Vidim, no. To je pala jedna. E, sad je od... Sad je od reća paletije. Gledaj to ga spiči. Bači. Jel drveća letlo gore? To ću mi je trenutno. Na jedno oko. A bolje se vidi onaj čistim praznim okom. Kompletno je na parče. Pravo u sridu, čovječe. Ujoj, sad je rok da razmijem u pičku, mati.